Biće prilike, naravno, ovo je prvi pretres u eliti, tako da ćemo da potegnemo sve ono o čemu se priča i da udovoljimo, naravno, našim gledalcima, jer su oni nama najbitniji i vama, naravno, treba da budu niko drugi, a to je da odgovorite na sva njihova pitanja i na sve ono što zanima. Tako da ih nećemo sada uskratiti da čuju i Miljanu Kulić. Miljana, dobro jutro i tebi. Kako da prođe pretres bez tebe i bez svoje teme, jer s obzirom da si sve ljubavne odnose ovde nekako prikazala i porodične odnose si ovde prikazala i gledalci su upućeni u tvoj život, pa tako ih sada i najviše zanima. Kako se osjećaš dok vidiš bebicu s obzirom kakve je stvari izneo za tebe i tvoju porodicu i kako ti je sada, kakav sad odnos vas dvoje imate, sem što se peckate non stop? A ti se trudiš da kuliraš? Ja apsolutno njemu ne odgovaram ni na jednu provokaciju. Jednostavno, za mene ne postoji čovek. Shvatila sam 2-3 dana kada je otišao, bila sam u šoku zbog svega što se izdešavalo. Posle 3 dana sam došla sebi kao, znači, bukvalno sam procvetala u svakom smislu te reči. Ja sam godinu i 8 meseci živjela sa lažnim Nenadom. Pravi Nenad je onaj napolju. Kada je otišao, kada je krenula na suđenje, nije se ni vratio posle toga, onda je počeo ničim izazvano. Moje roditelje koji su ga držali kao kap vode na dlanu, kao sina su ga gledali, mama i tata, da ih pljuje po Instagramu i da objavljuje nesmešne klipove, videli ste, mislim, nisu smešni. Tužno i žalosno. I da onako vređa moju majku, ponižava, omalovažava, laže. Naravno, više i cilj je bio u pitanju. Ni prvi, ni poslednji put da sam bila izigrana u nekoj ljubavi. Sva sreća, nisam ga toliko ni volela. Ja sam uvijek bila iskrena, videli ste i ovde. Ja sam sa njim najviše bila da bih zaboravila Zolu, mislivši da ću s pomoć nekog drugog zaboraviti Zolu, jer Zola ni slučajno meni ne treba nikada više u životu, kao ni jedan moj bivši. Naravno i da bih udovoljila mami, jer je ona videla, to jest, videla je da je Nenad momak, čovek za mene. I onda sam se ja tu i pogubila i emocionalno i sve apsolutno znate, gledali ste, pratili ste. Da skratim priču, pitala se me konkretno, nemam apsolutno nikakvu emociju, čak ni mržnju, ni bes, ni ljutnju. Jednostavno, život me je naučio da su ljudi na sve spremni zarad ličnog cilja. Šta mislim o tome i šta smatram kako sam izigrana i šta se je izdešavalo i kako sam tipovana, pričat ću i na intervjuima. Pričat ću i sa nekim od zadrugara koji mi je zanimljiv. Sad pratim i druge teme, totalno sam zanemarila ovo. Tako da, jednostavno, ljudi su spremni zarad novca da ubiju nekog. Što ne bi on uradio što je uradio da bi ušao u reality. Jer misliš da je viši cilj njegov bio koji? Naravno, da bi ušao u reality, da bi bio pozvan, jer kada smo bili na moru u Crnu Goru u Petrovac, ja sam pitala ljude sa kojima sam se dopisivala, koji su pozvali mene za reality, da li može i onda uđe. Kada je ta osoba rekla ne, jer je totalno nezanimljiv za reality, on me je 10 dana pitao, pa jel možeš, pa jel ovo, jel ovo, pa kako ću ja bez tebe? I posle toga šta se dešava? Dešava se da odlazi demonstrativno pred ulazak u reality i da radi one stvari koje je radio svakog dana na društvenim mrežama, u emisijama Narod pita i ostalo. Miljana, koji je pravi bebica? Onaj koji ti je, kao kažu, titrao, vodio računa o tebi, bio uz tebe dok si bila u bolnici, bio najbolji zet tvoj mami ili ovaj bebica koji grli slađu, grli sve devojke, tebe zeza šubara, šta ti sve kaže, opljuje po tvojim roditeljima? Koji je pravi bebica? Ali on ovo radi iz besa ili ono radio on je kompleksirani mali čovek, on je patološki lažov, on je spreman apsolutno na sve. Čovek koji, i pre nego što je upoznao mene, čovek koji je izdao svog oca, koji je kod konkurencije otišao i otkrio sve moguće cake i tajne iz njihovog posla. Čovek koji je proneverio očevih 250.000 eura, čovek za koga otac neće da čuje ni dan danas, čovek kome ništa na svetu nije sveto, čovek koji svoju decu ne viđa, čovek koji ženu
koji svoju bivšu ženu ne poštuje kao majku njegove dece, čovek koji je lažan u svakom smislu te reči, čovek koji nije obezbedio ženu, ni u suprugu sa kojom ima decu, ni u kom pogledu. Žena živi u iznajmljenom stanu koji ona sama plaća, čovek koji ne plaća godinama alimentacije deci. A što se tiče novca, tih 10.000 eura što je dobio, to je opsluživo, radio je. Radio je godinu i 8 meseci. Naravno, mojim roditeljima je bilo žao. Dali su mu da uloži, pošto je pričao o autobusima i da zna to da radi, da bi deci imao da plaća alimentaciju, jer kao što znate i dan danas se sudi zbog te iste alimentacije. Mi smo mu samo pomogli, nije on nas izigrao, on je debelo radio za taj novac i potrčko bio ovde, izbacivo đubre i vozio i dovozio i bio mi je uteha u prolazu. Da zaboravim Zolu, i bio je tu kada je mojim roditeljima najteže bilo, tako da 10.000 eura, to su moja dva nedeljna honorara, ja za to neću propasti u životu. A ako mu je to, ako mu je lapsus, ja se izvinjavam, to je, ako misli da je uspio u životu tako što me je osiromašio za 10.000 eura, on je čovjek koji je iskompleksiran, željan medijske pažnje, on je spreman ovde da sedi za džabe samo da bi bio jednostavno iskompleksiran. Želi da bude, takvi ljudi mali žele da budu u žiži. On je prepoznatljiv, žele da budu prepoznatljivi. Ali Miljana dve godine je bio najbolji. Jeste. I preko noći se sve promenilo. Ja ne osporavam. Bebice, zašto se promenilo i u kom momentu? Ti si druga skroz ličnost. Ja? Ne, ja... Drugi kažu svaka čast stao na svoje noge, napokon. Ne, lepo je rekla Miljana, ja sam u stvari onaj Nenad koji je bio pre veze sa Miljanom. Tako da, to sam ja i to je to. Sad ne znam odakle da počnem, ali mislim da Kulići i Bulići, kad bi se udružili, to bi bila najjača prevarantska kompanija ovde u Srbiji. Tako da držali bi monopol na Balkanu, definitivno. Ovi rade prirodne resurse, a ovi će da prodaju fudbalere i tako da to je... Kako je prirodne resurse? Pa elektrodistribuciju, vodu, izvršitelje. Imaju oni razne delatnosti. Tako da... Možda i ovaj partner iz Austrije da im proda ovaj program za uplatnice. To bi bilo top. Pun pogodak. Ko? Bebica, jel? Pa, ustani, Aneli, da te čujemo. Jel imaju sličnosti tvoje bivše suprugi bebica? Ja sada govorim, Janjušu, ja kod da slušam ovo Miljana što priča. A ja sam, za Anu Ćurčić, kad je ušla ovde, ja sam drugi dan rekao da je prevarant belosvetski i u Narod pita, isto sam to rekao, evo sad je kuma to rekla. Ti kad si ušla ovde i kad sam načuo danas ovu priču, rekao sam da si prevarant belosvetski. A zašto sam ja prevarant? Jer ja potenciram ovu priču ili oni? Pa ne, pa ti si napravila priču da bi oni to grunuli. Tako da ne znam što ti svi ćute. Drugo, ovde ja ne znam, ljudi se prave kao da ne znaju Linz koliki je. Linz je jedan industrijski grad koji 70% stanovništva čine Srbi, Hrvati i Sloveni. Tako svi se znaju. Koga ja vređam? Osim Penny Marketa. Pa ej, šta? Sve drže naši, tako da to je budalaština čista. A šta je tebi čudno tu? Gde? U priči njenoj što je rekla. Prvo je rekla da njoj bivši muž plaćao pare sa firminog računa. Tako je. Tako je. Jesi zaposlena u toj firmi? Ne. Pa ne možeš da primiš račun. Kako ne mogu? A kako ne mogu? Zato što... Ako je on prevarant i pere pare, kako ne mogu? Ne možeš da ti uplati pare na tvoj fizički račun. Ajde, evo, dokazi, nek izađu sada, gdje im platio. Nemoguće. Molim vas da isplatite večeras dokaze, sve uplatice što mi uplaćivo na račun i što je platio neki dan sebi 30.000 eura. On može, verovatno je on osnivač te firme i može dubaciti. To je budalaština. Posle kad izađem povraću na Instagram, dopunio sam telefon pa ću da vidim te. Gospodine Ološu Latiću, koji želite da prevarite svoju ženu u realitiju. Već najavljeno. Drugo! Samo ne znam s kojom ću prevariti. Reci mi, koju sličnost si primetila? Pa sve ovo što ona ispričala. Sve! Ja ne tvrdim sad da je bebica takav. Ja slušam ovo što ona priča. Ja slušam ovo što ona priča, ne govori da je on takav. Vas dve sedite posle... Pa to je to onda, prevaranti, ako tako kažeš. Sedite onda da se dogovorite još kako ćete da furate priču, ona će te nauči najbolje. Ej, ja ne govorim da si takav, ja sam slušala šta je ona govorila. Ne, ja kažem da si ti takva, 100%. A dobro, ti imaš svoje mišljenje. A kakva?
Tu je foligana, ti sam foligana čuća. A zbog čega čovjek me ostavio, mene i djete? Ne, to je ostavio sigurno. Pusti to. E, molim vas da zašutite, molim vas. Ivana, Ivana, molim te, ja sam ovdje kriva što je mene čovjek ostavio. Drugo. Ne, svako treba da uđe da se bori za svoje dete i slušala sam i Miljanu i tebe u tom smislu, apsolutno podržavam. Znači, mene ljudi krive što je mene čovjek ostavio, ja ovo ne mogu da vjerujem. Ali eto, on ti ne veruje da je tako. Ne. Drugo, zašto, kažeš, šta, ja sam njega ostavila. Rekla si da si dala mužu pare za lampu. Tiho! I za ostalo, tako? Za rentu. Tiho! On dođe kod mene, pita mu da pare. Mu dam, da mu posjeti. Da. Ali ja nisam rekla... Kuma te pita odakle ti pare, ti kažeš od tate, a posle toga kaže tata je umro. Ajde, molim vas, šutite, ja sam s tim čovjek od 3 godine živjela. Ne kažem ja da on me nije davao pare, ja sam s time živjela, naravno da mi je davao pare. Evo, sad je davao pare, idemo dalje. Ali ja imam svoj novac, ja sam došla sa svojim novcem. Ja ne mogu kad želim da... Sad, ne znam, pazi, znaš koji mi kapacitet treba da ja ukapiram obje priče. Šalj, ko jebe nju, ti svoje priče na kraju. Kaže, prepoznala bivšeg u bebici, pa da li idemo odmah. Ja sam prepoznala da raščivijamo mi to. Jel izgledaju slično? Jako slično izgledaju, iskreno. Nemam tetovaže. Oni jako liče, samo što mu fale ove tetovaže. Ovo je neće, spirme na sve tebeđe, pa priču prešla kod opušne sa 250.000 eura, opušne na kraju. Evo Ivana, ti možeš potvrdi da li oni liče. Ovo je kraju šta ta... Bebice, opušne se od dame on se samo smeje. Eura, pa da. I dalje. A znate šta je čudno? Kako je mogla ona da pušta svog sina sa ovakvim pre... Pitanje, kako je mogla da pušti... Alo, molim, alo, molim. Kako si mogao da pustiš svog sina s takvim prevarantom? Svarno. Da ga vodi u obdanište, da ga vozi u paze s igrati na parkiću. Ovakav prevarant, jel? Pa nije stala. Kako si ti majka? Kako si ti majka, jel? Ivana, ja mogu da pričam ovdje, ja sam skratila maksimalno. 2-3 nedelje posvećam ovoj temi, posle se bavim drugim zemljarima i drugim pričama. Mogu ja od početka od kuna bana da pričam nikakav... Ne, i na druge teme i na svoju. Nikakav problem nije. Pitala sam je konkretno, konkretno sam ti odgovorila. Evo, Smiša te pita kako si mogla dete da pustiš da ga on čuva. Ljudi! Tiho! Vidi, nesu nam je u problemu. Okej, sedi. Miljana, molim, je li imaš odgovor na to pitanje, Mićino? Verujem da bi te i mnogi drugi pitali. Kako sad prevarant kada je to čuvao i bio je tu? U svakom smislu ima na te reči prevarant. Apsolutno je sve lagao i za firme i apsolutno sve. On je klima majstor. Meni je pričao priče kako je gradin... Otac mu je radnik. Ja mogu da pričam, Ivana? Naravno. Čekaj, Mićo! Čuješ se ti, izvoli. Otac mu je radnik, čovjek koji zaista ima firmu, otac ne želi da čuje za njega. A kakvih 250... Sad čekaj, Mićo, ne čujem joj tebe. Majka ga pokriva... Kakvih to 250.000? Molim? I on, kakvih to 250.000 evra? I on... Stari 1.000 evra. Zeznu oca. 250.000 eura, tako ko ne veruje novac. Tako je, da. Otišao kod konkurentske firme. Iz zatvora i posle toga, pošto je navikao na lagodan život, posle toga, pošto je navikao na lagodan život, otac se zainatio, nije hteo da mu da novac jer je švercovao drogu, švercovao je cigarete u tim autobusima koje je vozio sa mnom dok je bio, nije bio to. Sad ćemo čuti. Ima li kojači? Ok, ljudi, sad je Miljana tema, ne možemo tako skačemo na što vi hoćete. Miljana! Pitaju mene šta radim, ja kažem valjam dop. Ja sam u šoku, ti si dala djete čoveku jedine droge da te vodi djeto u obdanište. Dile droge, to radiš, jel? On sa mnom kad je bio, nije švercovao drogu, on dinar prebijen i nije imao. On dinar prebijen i nije imao. Godinu i 8 mjeseci sam ga ja izdržavala. Majka mu je plaćala stan. Sačekaj, Mićo, molim te! Kao što znate, majka mu je plaćala stan kod metroa, gdje sam ga ja upoznala, gdje nas je taj zet, znači daleko od kuće. Onda je verovatno rekla njegovom ocu, vidi kako je napravila budalu Milena od njega, voli Zoru, majka kao svata majka, uplatila je muža na patetiku. Ja mogu da pričam? Možeš ti, Milena, i pokoj. Uhvatila je supruga na patetiku. Miće, dobro je. Ima vreme, pričat ću ja na internetu. Miće, u redu je.
je Mićo? Uzbudio se previše. Uzbudio se previše. Nemojte na televiziji da lupetate više kako god ste, pogotovo teme koje ne bi trebalo uopšte spominjati. Baš kad smo bili u Lincu, kupila je kod drugog, ja nisam ni znao. Da, Ivana, da skratim... kako je moguće da se ono ovako hladno ponaša? Ja Linc znam odlično. Da skratim priču. Hoću da ti kažem koje auto voziš. Ajde. Golf 7 bele boje. Kako si fulio, znači, niti je golf, bijele jest boje, ali golf... Ima li da neže nešto ovaj čovjek? Bijela, kako objašnjavaš kako je golf 7? Nešujem te. Ljudi! Kako objašnjavaš bebičino ovako hladno ponašanje? Sačekaj, bebice, bivša devojka u kojoj si se kleo do juče ti je ovde. Plako si zbog nje išao ovde za njom. I nekako se hladno ponaša. Plako je Ivana zato što mu je želja bila dođu u javiti. On je znao da ja volim Zoru. Muškarac koji voli ženu ne prelazi. Posle dva minuta seksualnog odnosa Zora i mene, kada ja idem Zora iz Inata što je u Lanitu gledao da se pomirim sa njim, naravno, u sebe. Tu sam ukanalila maksimalno, ponizila sebe. Čovjek koji voli ženu ne prelazi tek tako, a pritom zna da voli drugog muškarca. Sve je radio... A žena koja voli muškarca prelazi lako, znači to je... Sve je radio smišljeno. Smišljeno je ušao ovde, znači sve je isplanirano. Kad je ušao ovde, videli ste, sve je radio zarad realitija, zarad kadra i ono plakanje i trčanje za mnom i kao psihopata kada je išao za mnom i sa Zolom. A kažu, nije spavao Miljana, bio je na tabletama za smirenje, pušio po dve pakle dnevno, setio se matora. Kako je moguće da je to polirao? Da li je moguće da je to polirao? On je bolestan, on je folirant, on je patološki... Mićo, u redu je, Mićo! On je patološki lažav, pitaš me da li je normalno. Ne, nije normalno, bolestno je, jer je čovjek bolestan. Što si se sad uznemirila tako? Čovjek je bolestan u svakom smislu te reči bolestan. Minjiše je padaju koliko se trese. Patološki lažav. Vozio je auto, vozio je automobile, vozio je automobile, molim te, ja tebi nisam, samo da završim. Vozio je automobile mog oca. Prihvatili su ga... Ljudi, nije se zanimljivi. Kako da razumete da to što dobacujete nije zanimljivo, jer gledalac se zanima šta će Miljana da kaže na bebičine tvrdnje... Jeste vi sveti šta je bebica izgovorio za porodicu Kurići? Šta je Miljana sve rekla za bebicu i šta se dešavalo ovde? Znači, nas zanima istina. Ja mislim da više nikog ne zanima šta Miljana kaže. To je definitivno. A drugo, ja sam na svakom storiju kačio njihove poruke koje su oni meni slali. Jel' tako? Kad stignem da uhvatim print screen, pošto oni šalju brišu, pa su onda provalili foru, neko im je pokazao kako se šalje glasovna poruka. Dobro. Unajmili su ono high-tech. Ne, sve je počelo kada je otišao Sloboda, pa onda Slađa, pa onda zla baka Marija Kulić. Ne da je zla, nego i tebe je napravila tako. Zola je u pravu za 97% stvari što je pričao, pa onda je Ivan Marinković u pravu, pa onda sve što Ivan pričao u emisiji, on to potvrđuje. Naravno, sve zarad viših cilja, da bi ovde bio na ovom mestu i on je najsrećniji čovek što uopšte sedi ovde, što je deo ovog realitija. Niko nije srećniji od njega, verujem i od ovih ljudi ovde što su ušli. On je najsrećniji čovek što je u realitiju. Znaš ko je najsrećniji? Jedino na taj način može da zaradi novac. Najsrećniji je moj tata što sam otišao od tebe. On je napolju... Prvo je kupio jedan kvad. Kad sam rekao mu sviđa drugi, evo i drugi samo, ne vidiš ponovo. Evo ga i drugi došao. Znači, pa tvoje nisu prihvatili Miljanu nikada. Tako je. I nisu pogrešili. Samo je Mića bio u pravu. A zašto kažeš da je majka zla i da je napravila takvu? Pa zato što je ovo je Marija Kulić junior. Tu je sad ide još malo pa će biti prava Marija Kulić. Ja sam ponosna na svoju mamu. Moja mama je žena, majka kraljica. U svakom smislu te reči. Neka priča on o sebi, neka kaže nešto lepo o sebi. Toliko je ponosna. Neka priča kakav je otac. Kad je zadnji put video decu? Toliko je video, ti znaš. Gde je bar još pre nego što je mene upoznao, nije video decu. Pre nego što je mene upoznao, nije govorio sa otcem. Sestra nijedna mu nije čestitala rođendan, ni on sestrama, isto takođe i majka. Kod nas kući je živeo godinu i 8 meseci. Mi smo mu pravili rođendane, mi smo mu plaćali alimentacije. Moja majka je izlazila i sa produkcijom se svađala i ucenjivala produkciju da neće da se vrati kad dan, dva, pošto ima ugovor
ugovoru da se uplaćuje alimentacija, ne uplati istu, da bi na kraju dobila ovo što plaćala, sada priča o njoj da je zla, da je Ivan u pravu, da ne znam ja šta se sve iznalo u peto napravljeno za neku čačkalicu, mi imamo digitalno... Rekao je da ste krali struju otvoreno, da se tvoj tata pada u nesu. Mi imamo digitalno brojilo kao i svi. Od marta meseca prošle godine kad se zapalilo ono čačkalice. Meni je ta priča smešna, digitalno brojilo. To su ozbiljne optužbe, Miljana, možda demantuješ ako nije tako. Mićo, jel se sećaš priče kad je Marija pričala da je pala slika na nas dvoje u sobi? E, ta slika je pala, ali je isto zima bila, pao osigurač. I Marija je ušla da digne osigurač u sobu i slučajno gurne sliku i padne za malo, se nije pobila. Ne znam sve šta je gore, da li struja ili čačka. Ivana, mi imamo digitalno brojilo kao svi ljudi u Nišu već može godinama. Može Pinkeres da proveri digitalno brojilo koje nije očitano od marta meseca prošle godine. I lagao, tako da samo vrti, čak ne dolaze ni da očitavaju ili u sistemu. 20 sati 720 kilovata dnevno, puta 30 dana, 2470. Nekada 2-3 meseca unapred, nekada se kupi račune 3-4 meseca. Pa sve uplati, ovaj čovek je lagao. Lažem, godinu i 8 meseci sam živjela sa lažnim čovekom, glumio je odlično za medalju. Ja ne mogu da grešim dušu. Prema mom sinu, prema ocu, majici, Tijani, Ani, je bio prema meni fantastičan. Fantastičan, do poslednjeg dana, do poslednjeg dana, dok nije otišao, isto se ponašao i prvog dana i poslednjeg, onda je otišao na suđenje zbog alimentacija, trebao je da se vrati da nas vozi. Da, pukla guma na autobusu. Mesec dana pre toga je predlagao i rekao mi je da pita mamu da je njemu neprijatno i tatu da li možemo da uložimo 10.000 eura u autobus. Jesi pitao da? Ne. Ne. To nije tačno, to sam već pričao 20 puta. U autobus, moju majku baš inače interesuje, autobus i baš ona zna sa crevima, gumama i ostalo, tražio je novac, a ostalih 30.000 eura... Slušaj Miljanu, pusti Miću. A ostalih 30.000 eura da otplaćuje po turi, pošto tura bi mu bila 1.500 eura, dve, zavisi gde vozi i preko nedelje bi radio. Moji roditelji su mu dali, bilo im je žao, naravno, da se oseti kao muškarac, da može nekada on meni da kupi, da on može meni da kupi nekada čokoladu, ruđu. Je ti kupio nekad nešto tokom veze? Jeste, ukrao je sat na Zlatiboru i prsten, o tome smo pričali. Ukrao? Ono kad kartica nije prošla. Kartica kad nije prošla, da. Nemoj da se smeješ, ovo su ozbiljne optužbe. Da, kartica kad je pištila i nije prošla. I žena na Zlatiboru, ona i Michael Kors što sam nosila. Viki mi je bacila ovdje osmokčić, ne znam, i onaj prsten. Posle toga je policija došla na kućnu adresu. Ovo je čovek koga su roditelji odjavili sa kućne adrese zbog izvršitelja. Da, istina je, kod nas su dolazili izvršitelji zbog Happy televizije, zbog moje diskvalifikacije od 100.000 eura. Sanja Stanković, matora. Dolazili su dva puta. To sam ti ja odložio jedno dve godine, ja znam ja pravila to, ne brini ništa. Ovo je čovek, čekaj sad mi je pobjegla, kad ti se dve godine ne znaju da produže, znaš. Ovo je čovek koji apsolutno nikog ne ceni i ne poštoje, majku nije pozvao kada je bolesna bila, kada je bila na operaciji štitne žlezde. Ja težo da si ti branila kontakt. Nikada u životu, ja sam insistirala da se čuju, čak sam i kada je Oluja bila u Beogradu s mora pisala njegovoj majici u njegovo ime, šta radite, kako je vreme, je li oštetilo nešto, kako su deca i ostalo. Jer mi je, i uvek sam ga pitala kako je moguće da ne voliš svoju decu, kako je, on je rekao pa ne volim ženu, verovatno nemam emocije. Ni prema deci. Tako ti je rekao? Da, tako je rekao. Onda, šta se dešava, Ivana? Kako možda ne voliš decu? Ivana, prekidaš me, prekidaš me misle. Mogu da završim? To je rekla Marija Kulić. To je njena konstatacija, pošto ona ima tako. Decu uopšte nije viđao godinu dana i pre nego što je mene upoznao. Njegova sestra rođena je pozvala mene i rekla je, ako vas prevari za bilo šta, ako bilo šta uradi, mi ne snosimo, ja vas upozoravam da imate posla sa prevarantom, patološkim lažovom. Našu porodicu to ne zanima. On je izrod u našoj porodici. To je lično Ivana, njegova sestra, meni rekla kada sam bila ispred informera.
tada sam bila u šoku, pa sam je spojila sa mamom na konferencijsko. Plakala je, isto tako je žena plače da dođe da vidi decu. Moli ga, on laže. Danas ću, sutra ću, pa ne ode, paketiće je bacao. Eno, puna šupa i dalje kod nas, kad god smo kupovali nešto Željku, kupovali smo i njegovoj deci, nikada im nije odneo. Moja majka mu je govorila, ne možeš ti Željka da čuvaš kako će se osjećati sutra karma da me stiže i da me neko kune i kako će se osjećati tvoja deca kad budu videla da Željka šetaš, a njih i ne pozoveš. Idi 2-3 dana, odi budi sa decom, odi budi... Rekla, šta to mene boli dupe što on nije dobro sa njima, a po meni zato što ga je branila od svih vas. Pa da. Zato što ga je branila od svih vas. Oni u njenim očima... A to ne opravdava laži. On je u njenim očima bio žrtva. On je neverovatno, ona je mislila da je on neverovatno dobar i njoj je bilo na neki način žao. Ona je mislila da je njemu porodica njegova okrenula leđa. A videla je sve najbolje, sve vrline, Bože, da čuj mene, najbolje vrline, sve vrline. Ona je nalazila opravdanje za sve. Skroman, dobar, radan, vredan, kako je on pričao i nalazila opravdanja za sve. Pred ovim ljudima ga nije kritikovala, naravno, a napolju i tekako jeste, čak se čula i sa njegovom majkom. I molila ga da ide da vidi decu, ono od 2-3 dana. Ja pozovem njegovu ženu koja je jako ljubazna i kažem, izvinite, samo da vas pitam, meni je teško što ne viđa decu, jer ne mogu ja lepo da se osjećam, da s mojim detetom bude, da svoju rođenu decu ne viđa. Kaže, nije bio, ako si ti bila, bila sam ja. Pa je onda patologija njegova, kako je bio. Sram te i sid bio. Šta ti je sve govorila da bebicu neće? Jovana, šta ti nije jasno? Od prvog dana do poslednjeg dana... Od prvog dana, ne. Od prvog dana do poslednjeg dana je on idealan bio prema našoj porodici i prema meni. I prema Željku. Sve se preko noći okrenulo. Znači, otišao je na suđenje zbog neplaćenih alimentacija. Mesec dana pre toga traži novac za autobus preko mene. Ja tražim od roditelja. Od druga, tako je, dobio je novac, od druga najboljeg je kupio autobus, da li su se dogovorili da jedan uzme 8000 evra, onda uzme 8000 evra, druga da časti... Pa zato što ovo pričaš... Druga Miloša da časti 2000 evra, razumeš? A Marija je sve demantovao, a znam ko to zna da je tako, tako da mi... Moji roditelji su dali da bi se osetio kao muškarac, žao im je bilo... Odakle pare kad su izvršteni na glavi svim, odakle novac? Odakle pare? Šta? Vama su izvršteni kući za 100.000, odakle su pare? Novac imam. Kako? Novac imam. Kako? Poštenim radom. Utaja poštenim. 6 godina u realitiju. Ali imaš izvršteni 100.000. 6 godina u realitiju. Imaš izvršteni 100.000. Koje neću nikada da platim to što sam otišla na skepija. Ništa se ne vodi na mene. Oni dođu uzmu sine. Ništa se ne vodi na mene. Oni dođu. Tako da nisam ni prva ni poslednja. I Miki Đuričić je otišao. Sad nema ko da te nauči kako to da izvršteni. Matro, dve godine. To ne plaćam i to je to. Dobro. Hvala Miljana, ajde da čujemo Matoru. Joj, ću izginem.